Dobroveče, poštovani prijatelji, dobrodošli ovog petka u omiljenu muzičku emisiju Grand Parada. Sanja Ćuliberg, Tihomir Tepić, vaši domaćini večeras. Dobroveče, poštovani gledaoci, nadam se da ste dobro raspoloženi. Ukoliko niste, a nadam se da jeste, mi ćemo vam oraspoložiti svakako. Toliko mi je lepo ovaj komplet, toliko izgledam kao da ne pripadam. Jackie O, gospođa Vesti. Ne, ja vidim, ti se nećeš smiriti dok ne odeš u informativni program, pa to ti je. Nikako, ali nešto što mi sada nedostaje, iako smo čuli dobro poznato kolo naše emisije, sjajnog orkestra, Mikice Gačiće, kojeg ćemo sada da vidimo i pozdraviti ove sjajne momke. Mikice, molim vas. Jer on... Bravo, gotovo pa skoro sinhronizovano, ali dobro. Nešto ste mi se uspavali danas, da, nešto. Jeste doručkovali? Klima je nešto čudno glavo, ali dobro. To ne znači da neće biti večeras sjajno, zanimljivo, veselo, dinamično, puno novih pesama, puno starih pesama i odličnih pevača smo vam pripremili u večerašnjem izdanju emisije Grand Parada. Ali naravno, na samom početku pozdravit ćemo i naše prijatelje emisije. Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčevi popucale kapilare. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Da, znaš što mi se sad neka pesma vrti po glavi? Hajde da čujem. Donesi stari smijeh iz dobrih godina. Dobro, lep izbor, lepo ti se vrti. Može taj bend, ali neka druga pesma. Može neka Sila. Obavezno mora Sila. Šalime se, naravno, sam startu još jednom dobrodošlicu u emisiju Grand Parada, puno iznenađenja. Budite se nama, ne menjajte kanal. Na samom početku za vas ide Lexington. Hello. Parade i navikli ste od nas non-stop neka zanimljiva iznenađenja, barem kad je muzika u pitanju. A mi volimo kada ona dođe u goste, nam uvek priredi nešto interesantno. Ili neki novi spot, ili neku novu pesmu, a sad jedno spektakularno iznenađenje za sve. Prvo poslušajte, a onda pričamo. Goca Lazarević. Kosovo, kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo.
tebi se vraćam ponovo. Goda mi otme iz moje duše Kosovo. Srcima kosovskog boja ostaje istina. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Mi otme iz moje duše Kosovo. Bože, sve naše grehove, junaštvom daruj kćeri sinove. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Kud god da krenem, tebi se vraćam. Mi otme iz moje duše Kosovo. Bravo, svaka čast, jedna od najlepših naših pesama, naravno u izvedbi Goce Lazarević. I Zorana Stojanovića. Zoran Stojanović, tako je, dobroveče, dobrodošli, kako ste? Hvala lepo, mi odlično. Sa novim entuzijazmom, novom energijom. Ja onako euforično raspoložena, a on zadovoljan što sam ga poslušala i što sam zajedno sa njim krenula u jednu novu, potpuno novu muzičku pustolovinu. E, može on da kaže. Zorane, prvo što on kraće zanima, priča. Odakle, u stvari, uopšte ideja i saradnja sa Gocom? Pa ideja je proistekla iz toga što smo se posle nekih 27 godina slučajno sreli, okrezli se negde u prolazu. I idemo kao nešto na kafu da popričamo. I onda je ona tu počela odmah kuka, pošto je ona takva. I kaže, jao, i gde si bio kao 90-ih, snimala sam pesmu neku Opasne sitnice. Ja kažem, pa nažalost. I to mi je Opasne sitnice ostalo u svesti. Onda sam otišao lepo u kuću i napravio jedan aranžman, poslao njoj. Sad je sve to lako, ono ide brzo, online. I ona kaže, jao, moramo da snimamo. Tako da je to bio neki početak te saradnje, koji se naravno posle toga krenuo kao lavina u neke druge takođe njene pesme antologijske, već mogu da kažem i tako. Ono što je meni bilo zanimljivo prvi put kad sam čuo pesmu, ja kažem, Bože, kako zanimljiv, tako jedan španski prizvuk u celoj ovoj priči, jedna mešavina svega. I onda u stvari kad sam malo istraživao šta si sve radio, vidim da si u Portugalu jako popularan, tako da pretpostavljam da odlično sviraš i fado i sve ostalo, pa ti je tu negde sklop svega toga zašto je ovakvi aranžmani. Pa upravo to, između ostalog sam kompozitor klasične muzike, a mogu da kažem i od klasične muzike pa do muzike za decu, pošto u Portugalu imam i dva editovana CD-a za decu, znači umeđu vremenu je bio Fado, umeđu vremenu sviram koncerte sa jednom od najpoznatijih pevačica Portugala koja se zove Dulce Pontes, imam još nekoliko projekata koje su na nekom državnom nacionalnom nivou i tako da nije bilo teško da svo to iskustvo koje sam 25-6 godina gradio tamo i u taj svoj sunđer, kako uvek kažem, skupljao sa Iberijskog poluostrva, krenem da u miksu s ovim našim Balkanom,
u stvari mnogo smo i slični što se tiče i kulture i tradicije i svega, tako da sam, nije ni toliko teško bilo da se jednostavno sve to uklopi u ovu našu priču. Mislim da je interesantno to što, ja mislim da sigurno, ja nisam ni sanjao taj Vidovdan u ove varijanti, a ni Goca. To je jednostavno toliko spontano došlo da smo bukvalno zatečeni, evo sad, sve ovo što se dešava i ta kampanja oko pesme, tako da mislim da je to sve onako pozitivno. Kako god su ti imaš sreće u životu. Znaš što sam te odpravila? Jeste. I sa prvim Vidovdanom i sa drugim Vidovdanom. Apsolutno, da. I mi smo krenuli, kad smo videli da smo kompatibilni, da se razumemo i da mi se dopada način na kojem to svira, a ja nisam nikada na taj način radila, došao je trenutak kad sam ja bila potpuno oslobođena svega, da ne moram ništa sada. Ono što kažem, ja mogu sve, a ne mogu ništa, možda ponavljam tu rečenicu, ali to je suština. I meni se jako dopalo, ne samo to, već uopšte njegov predlog da ja pevam i druge žanrove i sve to što sam ja slušala kroz život, ali negde je bilo potisnuto svim drugim obavezama i mojom karijerom koja je išla u drugom pravcu na koju sam ja zahvalna i zadovoljna. I treba da budeš ponosna. Jako sam ponosna. Ovo bi sad bila jedna kruna svega toga da neke svoje pesme, kao i antologijske pesme naroda sa Balkana, ruske, španske, to da ću ja da se primim i da počnem da učim španski jezik, što me je on ubeđivo, ja sam bežala. Ne mogu ni da mu skuvam kafu, koliko me nervirao što mi to kaže. A sada ga pitam, ko je sledeća španska? Ali znaš što je meni zanimljivo u ovoj pesmi? Dalo je potpuno jednu drugačiju notu, drugačiju emociju. Već poznat tekst, naravno, i ono što budi u nama, ali sad doživljavamo onako malo drugačije. I to je ono što je dobro. Ja se nadam na najljepši način, da se čovek zamisli, da shvati ovaj... Inače, muzika se deli na dobru i na lošu. Uvek bila. Jeste. Kod nas uglavnom, meni su stvari, zbog moje vedre prirode, nekako navodili uvek na neke vesele pesme, ajde Goco, veseli nas, raduj nas, budi Arlekino, raduj nas ili budi Rodoljubac. Međutim, ovo je neki treći pravac, neki kolosek kojim sam krenula, gde ja sve ono što sam strašno volela, a to su otprilike balade i sve to što je strašno emotivno, da ispričam, što su mi objasnili on i moj sin, mama, ispričaj tu svoju, da ispričam tu svoju životnu priču, to svoje životno iskustvo i svu tu emociju koju ja sam ispoljavala tako što sam uveseljavala druge. A sada ću, nadam se, da usrećem druge ili da izazovem na jedan drugi način emociju, jer energija koju imate ne može da bude ugušena. Ona se samo transformiše. Tako, i sad upoznajemo u stvari pravu Gocu. Sljedeću pesmu koju slušamo je španska. Da, španska, zove se Puerto del Año. Ja bih samo nadovezao na ovo što Goca priča. Sve je to lepo što je rekla, međutim, ja mislim da je najbitnije da se istakne to da je sad zapravo pravi čas, zato što ona to ima u glasu i u emociji, a to što je moja zamisao se potpuno onako uklapa u tu celu sliku. I da dodam samo da je celu tu prateću konsulting videoprodukciju radi Video Zahar Production. To je u stvari Zaharov sin, to je Mojs, i to je i moj sin Miloš, on je direktor produkcije. Tako da mi snimamo, već smo snimili 4 spota, snimili smo 6 pesama, idemo dalje. Divno. Nadamo se da ćemo do maja meseca izdati CD sa 10 pesama. Fantazija. I to još ostale prošire. Sad, prvi 6 pesama je znači potpuno u ovoj duet varijanti, a ostale 4 pesme će potpuno biti biće u istom tom duhu, s tim što je prošireni sastav, znači više emocija, još više energije i sve ono. Ljudi, ovo je sasvim dovoljno emocije za večera što se vas tiče, vi ste predivni. Sad ćemo da prestanemo, pričamo i moramo da slušamo. Hvala. Uživamo svi zajedno. Hvala vam. Tu amor que tanto quiero y tanto
tanto extraño que me sirvan otra copa y muchas más, que me sirvan de una vez pa' todo el año, que me pienso seriamente emborrachar. Si te cuentan que me vieron muy borracha, orgullosamente diles que por ti, porque yo tendré el valor de no negarlo. Gritaré que por tu amor me estoy matando, y sabrás que por tus besos me perdí. Para Dios en adelante y el amor no me interesa. Cantaré por todo el mundo mi dolor y mi tristeza, porque sé que de ese golpe ya no voy a levantarme, aunque yo no lo quisiera. Voy a morirme de amor. Hvala vam, svaka čast, hvala vam što ste nas odveli malo u neke lepe, lepše i melodije i krajeve i što ste onako probudili pravu emociju kakvu negde i zaslužujemo. Da kažemo tako, imam dva mala poklončića, nešto iz e-apoteke, Goco, pa ćeš vidjeti hvala šta lepo su spakovali, i Vitalisov sports cream ukoliko vežbate Zorane, pa ako dođe do nekih povreda. Zatišu iz opravdanih razloga ovaj, ali nadam se za jedno mesec dana da sam ono... U full formi, što bi rekli. Znači, čekamo vas sa novim pesmama, sa novim albumom, da to sve lepo prezentujemo i promovišemo kod nas u emisiji Grand Parada. Hvala još jedan put na ovako divnoj emociji. Bili ste stvarno divni gosti večeras. Hvala. Uživamo i dalje. E, živote moji, koliko vas to kaže u toku jednog dana, koliko neće, što bi se reklo. On kaže u pesmi, živote moje, ni manje ni više nego nama drage Šako Polumenta sa novom pesmom. Mi upravo gledamo njegov spot u emisiji Grand Parada. Uživajte. U emisijom, nadam se da uživate. Mi svakako uživamo, zato što pevači dosta su vredni i mnogo se radujem kada dolaze sa novim pesmama i nekim novim temama ili možda najavama za neke nove pesme. Alen Hasanović u Grand Paradi, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Čast i zadovoljstvo mi je što sam tu. Zadovoljstvo je naše. Kako si? Super, kao što vidite. Odlično, odlično izgledaš. Kako ste vi? Mi smo odlično. Nismo se davno videli. Pa davno se nismo videli. Pa nisi dolazio kod nas. Nisi pitao za nas. Pa nisam ništa ni izdavao. Nisi se raspitivao kako smo. Nisam ništa ni izdavao, eto zato. Ja volim kad nešto izdam da dođem tap. Kaži mi sad da predstavljamo tvoju novu pesmu danas. Jesi opet ti umešao prste? Opet. Opet, jel da? Znači, u stvari da je definitivno to taj pečat kojim se ti predstavljaš od samog starta, a to je da si ti autor. Jeste, ovaj put samo nisam aranžman radio. Milan Rađen mi je radio aranžman. Ja sam radio muziku i tekst. Kako sam počeo, tako i krećem dalje. Tako, da. Ali dobro, ja mislim da to smo i pričali u nekim od Grand Parada, mislim da je to generalno negde i budućnost. Kada je muzika u pitanju, da će stvarno ljudi morati da se bave kompletnim autorstvom da bi možda negde i isplivali. Pa dobro, iskreno, šta znam, nije ni to lako. Nekako ja sam baš od malih nogu počeo i da sviram i te škole ovamo tamo i sve to. I nekako mi je to išlo od rukom i tata mi se bavio sa tim. Inače, evo da ti kažem za informaciju, Biljana Jeftić, Bogataš pesma. To je moj tata napisao, to je bio najveći hit. O, bravo. Muzika je mog oca. A kaži mi, koliko je otac kritičar kada si ti u pitanju? Puno.
On mi je najveći kritičar, iskreno, onako nešto ne valja. Naprimjer, neka melodija koju uradim, kaže ne valja, nemoj da radiš to. Dobro, to je skroz okej, to je skroz okej. Nikad me nije nešto hvali u životu ovako, stvarno. Mislim, kad sam ja tu, u moje prisustvo ne, ali kad čuo sam ga u par puta, ne, kad priča o meni. Kažu, pričaju ti ljudi, jeli? Jel, evo, Tihomir kaže da je neka budućnost da muzičari pišu tekstove i muziku, to se nekada tako, ili to se i nekada tako svakako i radilo, onda je neko bilo zatišje i mnogo nam je drago kada neko zaista se bavi apsolutno muzikom, ne može to svako da radi, ali je li to bila nužda zato što ti se ništa nije dopalo ili tvoja potreba? Pa ne, moja potreba je uvek, kao što kažem, ja, bukvalno to mi je hrana, nekako, muzika mi je i vazduh i hrana i sve nekako, ja sam lud za muziku, bukvalno, tako da. A što se tiče toga da svi rade, znate kako? Pa može da rade u svi, ali nekako danas je ta muzika popularna sa tim nekim bitovima, neka moderna muzika, to može da radu, da. Makar i to da svako radi kako, onako kako treba da ga uradi, ne može baš. Da, treba, muziku gledam sa neke druge strane. Koje? Sa neke druge strane. Pa, levi ili desne. Kako se zove ta strana? Pa znate, kad posmatram neki, recimo, aranžman, gledam kakva je orkestracija, kako je to. Nekako sam kroz školu to naučio da treba tako da gledam i tako da, eto. Što bi nama naša draga Brena rekla, pa znaš šta, uštedi na muzici, uštedi na aranžmanu, eto spota džabe. Uradit ću ti s tebe jednu pesmu, ja znam da dobro pevaš. Kaži mi, spot si isto uradio za ovu pesmu? Jeste, spot je radio moj rođeni brat. Pa to sve u familiji. Da, pa da, dobro, to je tim, očigledno. Pa dobro, mi imamo našu produkciju, tako da eto. Pa da, i ranije smo ga pominjali. Samo molim te, nazovi Ah Company. Bravo, da. I H Media. Odlična ideja, odlična ideja. Hvala. Yeah.
se srce raspada. Ti si mi jedina nada koja živi u meni, koja snage daje mi da ovaj život nastavim, da te volim i nikad ne zaboravim, i nikad ne zaboravim. Neko je kaže da možda podsjeća na Sharon Stone, nekom je ovakva, nekom je onakva. U svakom slučaju mi je volimo kakva god da je, zato što ima tu sjajnu energiju, odličan je pevač i uvek ima dobru pesmu. I nama je uvek rado viđena gošća, Dragica Radosavljević-Cakana. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i dobrodošli. Sharon Stone, mislim ja i ona ovako. Pa dobro, šta ti fali? Cakana. Pa ista. Srpska Sharon Stone. Super ti je frizura, Sharon Stone, može. Super ti je frizura. Super ti je frizura. Hvala, evo to je Tanja Šobota, zahvaljujem se. Malo pozdravljamo Tanju, puno Tanja. Ali planiramo još. Obožavam kako nosite sve što nosite, od frizure, od outfita. Ali moram da kažem da se Deki potrudio da ovo danas izgleda ovako. Ja sam htjela malo čupavije, ali... Pa i on je hteo nekako drugačije, ali dobro, našli smo se na sredini. Odlično, izgledate, to je najbitnije. Ono što je zanimljivo i lepo, Cakana, kod tebe je što napokon sada izlazi uskoro, da kažemo tako, CD. To je kompilacija svih ovih singlova i hitova u Grand produkciji. Ajde ti pričaj o tome. Jo, jeste, ja moram da kažem da se od pesme, ajde da kažem, pesme Crni biser, pa Mlado grožđe, pa sve su to neki različiti žanrovi, je u suštini... U stvari su uglavnom neke, ajde kažem, balade. I ja sam odlučila da izdam taj CD normalno za Grand. I sad radim jednu pesmu koja će se također naći na tom CD-u. Kao pesma broj 1, Bože čuvaj narod svoj. Pričali smo o tome, ja i ti, Sanja, u tvojoj emisiji. Radila je pesma Anastasija Kostić i muziku i tekst. Inače, pevačica koja je bila kod vas ovdje u Grand Paradi, koja je divna devojka, mlada devojka, talentovana. I ono što je najbitnije, ova pesma koju ću sad pevati će biti remake, to i ona će se naći, Beli labudeb, radio je Braja, tamo negde 97. godine, i to je prelepa pesma i smatram da ona je nezasluženo ostala negde nezapažena u onom pravom smislu, kako bih ja htjela to i kako... bi trebalo narode... I kako i zaslužuje. Kako bi žene trebalo da je prihvati. Da. Kako se birala uopšte ta selekcija, Cakana? Kao, ovu ćemo pesmu zato što nije dovoljno šta, promovisana? Pa ima dosta pesama. Pa znam, zato baš pitam. Ima dosta pesama koje su, nažalost, prošle tako nezapaženo, ali kad se radi tako album, uglavnom se fokusira na jednu pesmu ili mislite da je ta pesma baš Bogom dana i da će ona proći. Ja lično smatram da sam ja neko ko ne bi trebalo da odlučuje o svojim pesmama, pošto ja uvek znam za neke druge da će biti to hit, ali za sebe nikada. I nekako sam to prepustila drugim ljudima sada, stvarno da odlučuju o tome, jer prosto ja ne mogu da radim ono što se o meni sviđa, jer kad bi radila to što se meni sviđa, to nikad niko ne bi pustio. To bi bilo kao soul u Srbiji. Jel znaš možda koliko si pesama snimila do sada? Jel imaš taj podatak? Ne znam, veruj mi da nije. Razmišljala sam o tome pre neki dan da to prebrojim, ali svako više od 50. Ako ne i više od toga. Mislim, kažem svakako više od 50. A kažem od onih starih, onih prvih sa početaka, koja je pesma koja se traži? To nisam brojala, ja sam brojala samo nove pesme. A ne, ne, ja mislim sve. Slatka je, Cakana je baš Cakana. Da, uvek. Što se tiče starih pesama i tih pesama koje su snimljene i za Radio Beograd u fonoteci i svega toga što je izvorno izašlo iz... radija i uopšte iz produkcije RTS-a pre svega, ima puno pesama. Stvarno, morala bih to da sednem i da onako iznenadila bi se i možda bih se i razočarala. Ne bi se razočarala. Kako od svega toga samo neke pesme prođu, neke ne prođu. Evo, meni je, na primjer, posebno žao što pesma Ej, dragi, dragi, koju sam ja zapravo prvi put snimila i koju su mnogi posle toga snimili, nikako da ljudi ukapiraju da je to nova pesma i da ta pesma ima jedan jedini naslov, a to je Ej, dragi, dragi. A to moram da kažem, to je bitno zbog autora, ne zbog ne znam čega. I
nekako ta pesma ima više naziva. I usnila je Dubok sanak, i Božur, i ne znam ovo, ne znam ono, a što se u mojim pesmama dosta ima Božurova. Neće se znati baš koja je. Kad te negde tako vezuju za te Božure, stalno. Jeste, ili su mi pesme o pticama ili o Božurima, ali prosto, eto, to je tako. Ali bitno da je lepa emocija u pesmi, a to je ono što ti znaš da izneseš. Da, da. A kaži mi od onih tvojih prvih albuma, tamo kad si počinjala, koja je pesma koja se sad, da kažemo, reinkarnirala, vratila? Šta ljudi to traže od Cakare? Pa iskreno da vam kažem, Sibirski vetrovi je pesma koja se dosta traži. I to sam primetila, eto, po nekim svojim nastupima, ne samo mojim, nego sam pesma osjećam, svakako to je ono, uzmi me za ruku i sobom vodi me. To se puno peva na svadbama. I u magazinu ste baš i izvodili pravo. Pa šta ja znam, mislim, ima mnogo lepih pesama koje, postoji jedna divna pesma, koju zapravo ja možda nisam ni kod vas pevala. A to je Zar je ljubav tako slepa, to je jedna predivna balada i tako dalje. Međutim, nekako se ženama manje veruje kad pevaju te balade, a muškarcima se baš veruje. Ne znam zašto. Kao, valjda oni više pate, šta ja znam. Pa valjda se žene više pronalaze kad muškarci to pevaju, a meni je to potpuno nenormalno. Mislim, ja bih se više našla kad bi mi žena otpevala neku divnu baladu, odnosi se na žene. Da, ali ima smisla to što kažete, da, da. Ali dobro, kada je to uskoro? Da vidimo mi taj CD. Kada je to uskoro? Pa evo, ja sad planiram sve da to... Zapravo, ja sam napravila taj koncept svega. Odnosno, napravila sam spisak pesama koje bih htela da, pored tih novih... Dobro. Koje sam, pored singlova koji su izašli za Grand, da dodam neke pesme koje su se pevale, pa da to bude nekih 14 pesama. Ulepo, da to bude jedan pravi album. Bravo. E sad, koliko ću ja uspeti da... Otpevam svaku pesmu, a uspeću, ima toliko emisija na televiziji Grand, da ću valjda uspeti svaku da otpevam. Ali si razmišljala možda tako te neke stare hitove što si sad pominjala, da obraduš u nekoj akustik verziji, čisto kao da malo obraduješ publiku i da ih možda prisetiš? Pa evo, radim sad u jednom predivnom studiju, moram da kažem, i evo, ja ću ga sad malo izreklamirati. To je moj drug Dejan Aksić, koji na Čukaričkoj padini ima predivan studio i mi sad radimo stvarno sve to. Radimo sve te pesme, nekako ih aranžmanski obogaćujemo i, kako da kažem, ne mogu da kažem modernizujemo, nego nekako pravimo komercijalnije. Da. Tako da, eto, ja se nadam da ćemo uspeti, obzirom da ja opet nisam nepoznata osoba i nepoznata ličnost, da me ima i na televiziji, da se pojavljujem i da radim, da ću ja uspeti to nekako da na pravi način promoviš. Ma naravno da ćeš uspeti, nego šta ćete. Ti si naravno specifična, Cakana, i prosto negdje ljudi... Ja sam potpuno specifična. Ti si potpuno srpska Sharon Stone i to je ono što se sad... Tako je, i nama se to sviđa. Tako je, i sad da pevamo. E, da, hvala. Evo, ja sam odabrala Brajinu pesmu za večeras, Beli labude. To je bila jedna od omiljenih pesama mog druga Mute, trenera košarkaškog, pa evo i njemu da posvetim između ostalog. Znam da je to jako volao. Ajde, izvolite. Hvala puno. Hvala.
još ljubavi mnogo, ali ni sa kim kao sa tobom. Molećeš i ti druge žene, ali nikada ni jednu po mene. Molećeš i ti Nastavljamo dalje sa našom emisijom. Nadam se da uživate. Dosta onako i dominantno i različito. I dominantno, kada kažem, mislim da je dominantna muzika. A to nam je i cilj, da uživate i da čujete šta je to što su pevači pripremili za vas. Posebno mi je zadovoljstvo da i on večeras u Grand Paradi ima sjajnu pesmu. Jedva čekam da čujete. Učestvovao je u emisiji Nikad nije kasno. Šerif Husić, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bo vas našli. Ovako da pozdravim publiku, naravno, vašu televiziju. Hvala na pozivu. Kako ste? Odlično, super. Odmah nekako volimo da pitamo i kolega Tihomir i ja, kakva su iskustva iz emisije Nikad nije kasno, sada kada se osvrnete, pogledate možda poneki snimak? Pa mogu vam reći da mi nedostaje emisija. Mm. Volio bih ponovo da se prijavim još jedno da učestvujem. Naravno, bilo je prelijepo, stvarno prelijepo. Upoznao sam mnogo divnih ljudi sa kojima sam ostvario kontakt. I dan danas, naravno, čujem se sa mnogima. I zaista, ekipa fantastična. Je li ima tu treme? Nekako kada govorimo sa takmičarima Zvezde i Granda, podobavezno je ta trema prisutna, ali kada ste vi u pitanju bili i nikad nije kasno, je li bilo tu one treme, iako imate i dugogodišnji staž? Pa bilo je treme, naravno. Pozitivna trema bude uvijek. I sad je, naravno, prisutna jednim dijelom. Kako se birala prva pesma koja će se snimiti posle emisije Nikad nije kasno i učestvovanja? Kako se birala? Da, da, kako se birala? Da li ste onako seli, šta bih sada mogao? Da li su pozvali i rekli imamo pesmu za vas? Pa ovako, dobio sam, naravno, dobio sam pjesmu. Ponuđena je bila jedna pjesma. Međutim, negdje u trećem krugu sa maestrom Sofranijevićem sam slučajno u kontaktu, kratko bio kasnije, i tad mi je rekao da ima jedna pjesma onako halidovski stil, kao tebi bi to možda leglo, pa vidjet ćemo da ti dam tu pjesmu kao da uradiš ju. I tako da mi je to ostalo u pamćenju i evo, bilo je to finale, dobila se ta pjesma kao nagrada i onda sam ja predložio Žiki da kontaktiram Acu i da vidim tu pjesmu kakva je, i svidjela mi se, uzeo sam. Pjesma je stvarno fantastična. Ko je pisao? Tekst i muzika Mirna Košanin, aranžman Aleksandar Aca Sofranijević, jeste u studiju. A studio tonu. Jeste, A studio. Moram da priznam, jer bi bilo licemerno, ja sam čula pesmu i meni se mnogo, mnogo dopala i čitava ta ekipa onako vredno radi i pretpostavljam da ste vi zadovoljni. Ja sam prezadovoljan, stvarno prezadovoljan. Je li u planu neki spot ili ste stigli već i da snimite? Pa imam u planu, naravno, imam u planu spot i to bi moglo vrlo uskoro brzo da se desi, jeste. Kako se zove pesma još jednom? Pjesma se zove Rijeka suza. Ajde da mi poslušamo i da uživamo. Hvala vam najljepše na razgovoru, izvolite. Naravno, hvala vam. Kreće hladan vjetar, grudi ledi, potamnjelo pusto nebo,
da mi je sunca vidjeti. Čije pjesme ja to čujem, kome bijelo radost nosi, dal da čestitam ili psujem onog ko mi dragu prosi. Čije suze krišom padaju, kome se to lažno raduju. Žalit će Bog, žalit će sve što si mi bila ti, pustit će suzu ko rijeku zbog dužnih ljubavi. Žalit će Bog, žalit ćeš ti, dužni najjače vole, rijeka suza će teći. Zaliječim srcu rane, laže vrijeme kao dijete, ej da hoće bar da stane. Čije pjesme ja to čujem, kome bijelo radost nosi, dal da čestitam ili psujem onog ko mi dragu prosi. Suze krišom padaju, kome se to lažno raduju. Žalit će Bog, žalit će sve što si mi bila ti, pustit će suzu ko rijeku zbog tužnih ljubavi. Žalit će Bog, žalit ćeš ti, tužni najjače vole, teši, duže ljubavi bole. Dobra energija, lepa pesma, to je nekako postoji zaštitni znak naše emisije, nadam se da uživate. A sada sa nama i premijerno u Grand Paradi, mladi momak koji se istakao svakako o svojim učešćima u Zvezdama Granda, i došao je trenutak da govorimo o njegovoj pesmi, pa jedva čekam da čujemo šta je on to pripremio za sve nas. Almin Selimović, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i vama, moram priznati da izgledate još ljepše u živo. Hvala vam najlepše, htedog da, nemoj da persiramo, molim te, možemo na ti. Može, probat ćemo. Ovaj malo komplet dodaje godine kao Jackie Kennedy, ali nema vez. Ne bih se složio, ali s namama se nikad ne proturujeći. Hvala, hvala. Kako si? Jesi dobro? Odlično, osjećam se jako lijepo. Jako mi je lijepo, sam nazad ovdje u Grandu poslije takmičenja. Potpuno je ljepši osjećaj doći prezentovati svoju pjesmu nego prezentovati nečiju tuđu. Jel tako? Jako. A jel veća odgovornost sada trema ili ne? Pa moram priznat da osjećam jako veliku dozu ponosa, obzirom da sam uspio da snimim svoju pjesmu i da imam priliku prezentovati široj publici, posebno gledalcima Grand televizije, tako da jako sam sretan što sam večeras ovdje s vama. Ej, baš mi je drago. I mi smo onda srećni. Znaš šta, kad je dobra energija, sve je energija. Šta ti kažeš, kako si ti zadovoljan tvojim učešćem? Da li si ostvario svoj neki cilj koji si imao negde zacrtan u svojoj glavi ili možda na papiru, ko zna? Pa, iskreno nisam zadovoljan uspjehom koji sam ostvario u tog takmičenja, obzirom da sam negdje već u samom takmičenju snimio ovu pjesmu, pa sam izgubio kompas. Izgubio sam i želju i motivaciju, a obzirom da je ovo, pošto smo je prozvali COVID sezona, jako dugo je trajalo, krenuli smo od oktobra 2019. To je moje prvo snimanje bilo.
a završio sam u martu 2021. Tako da je jako dugo, jako iscrpno. Kompletna ta priča oko COVID-a, još na početku nismo znali ni šta se dešava, nismo ni znali zapravo šta predstavlja ovaj virus. Niti sad znamo, posebno, ali avaj... moram priznati da iskreno nisam zadovoljan. Zadovoljan sam promocijom u vidu toga da sam bio svjestan da se dajem 100%. A kada sam prestao da se dajem 100%, to je bio trenutak kada sam snimio svoju pjesmu i shvatio da... Tada sam shvatio da nisam iskoristio takmičenje na pravi način, da se još više ispromovišim, ali tu je pjesma. Ja mislim da uz ovu pjesmu ću doći do publike. Ja se nadam da ću doći do publike. Tu sam i dalje da radim, da stvaram i da ja se nadam da ću, kao što ponavljam opet, doći do srca ljudi. Da, do srca publike. Naravno, to je neki cilj. Uvek treba i raditi. I znaš, ono kako ja često govorim, nekada su pevači pa objave ono ranije i ploču i album, pa tu ima nekih 9 pesama ili možda 10, pa neka se izdvoji. A vama je sada drugačije potpuno. Znači, jedna pesma, pa šta će sada se desi, pa opet druga, pa vam se čini ako i ne uspe ta jedna, pa šta da radim sada, znaš? Na nama iskreno da radimo, a ja sam, kao što kažete, na primjer u Sarajevu više nema toliko tih nekih pjevača koji snimaju svoje pjesme. Svi smo postali radni pjevači, svi koristimo i pjevamo hitove drugih zvijezda i pjevača. Tako da je jako važno da se, evo ja krećem od svog grada, da se mladi probude u smislu svi takmičari koji se takmiče na zvijezdama Granda, da takmičenje ne bude samo promocija da budemo iskreni, za veću cijenu i za više posla, nego da vam to bude platforma za progres, napredak i da, ako Bog da, uspiju u ovom poslu. Čuj, ako ne uspeš, a ne verujem da nećeš uspeti u muzici, diplomatija ti odlično ide. Pa to sam i završio. Jel tako? To sam i završio. Čuje se, čuje se. Odlično. Ajde mi da slušamo pesmu. Još jedno, ej, nisam ti pitala samo ko je radio. Grčka je muzika, Giannis Fraseris, tekst je radila fenomenalna Jelena Trifunović. Bravo. I mix Marko Cvjetković. Ajde da uživamo, izvoli. Hvala. Ne pristajem na prodaju, a odavno sam pao, jer jedino me tebi srce vodilo. Znaj, svako od nas ima što drugo me je dao. Ja sam se posle tebe sa tugom srodio i nikada te nisam sreo, a sve mi tvoje fali. Da povjerujem još ne mogu, da daleko od tebe stari. Yeah.
ću sebe lagati, ta lažna ljubav je to. Sve moje želje, neko će drugi s tobom živjeti. I tek ću tada vidjeti šta sam izgubio. Sve moje želje, neko će drugi s tobom sanjati, a ja ću sebe lagati. Imamo dosta gostiju i u večerašnjoj emisiji i zato ću odmah reći vrlo kratko. Igor Tadić večeras u Grand Paradi. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i vama i gledalcem kran malih ekrana, orkestru i svima. E, pa tako, lepo i orkestar da nam pozdravite. Naravno. Tako, tako mi kite, pa eto, vidite. Nikad nije kasno, finale, utisci kakvi su, Igore? Utisci su super bili, nema šta, sve je, dosta se i prijatelja upoznalo i družimo se i dan danas, čujemo se. Lijepa je reklama. Sa kim se najviše družite? Pa ja se družim sa svima, najviše sa ovim Đerićem, jednim Zoranom, tu je on taksista, onaj, ako se sjećate, iz one sezone, mi smo ono, kad god dođem tu u Beograd, vidimo se i nekako smo najbliži ostali. Baš smo imali i duel, pa je on ispoj i... mislim, ostali smo baš dobri prijatelji. Što je lepo u serijalu, nikad nije kasno. To niko ne shvata kao takmičenje. Nego gleda, generalno, svi to shvataju kao jednu dobru zabavu, dobru reklamu, da kažem tako i dobru promociju. Igore, ono što mene zanima, jeste se vi bavili pevanjem pre samog dolaska u Nikad nije kasno? Ili je to čisto bio samo hobi, da kažem tako? Ljubav? Pa ja živim od muzike cijeli život. Prije sam svirao gitaru, pa bas, pa ovo, pa sam prešao u pjevača negdje 2000. godine. I od tada stalno radim to. Znači, nisam ništa drugo ni radio. Sad imam neki drugi posao, malo nešto, ali to je... Ali pevanje ipak ona ljubav koja ostaje, ne menjamo. Pevanje je glavni posao i glavna ljubav, da, od mali nogu. U obdaništu sam baš, imam čak i u obdaništu sam malo imao snimak nekih pjeva, nešto i tako. Divno, to je lepo, stvarno. Divno. Koliko se zapravo promenilo što se tiče vašeg pevačkog posla od samog učešća u emisiji? Je li ima više potražnje? Pa ima više potražnje. Ljudi nas, ono, već kad zovu, znaju ko ste, šta ste, kao imate sad, da kažem, neko ime, prezime. Bio je uvijek taj neki bend moj, Čičagliže, koji smo radili, radimo i dan danas, ali ima, naravno, i malo si cena digla, malo nešto tako. Lepo, lepo. To jeste poenta, da kažemo. Igor, čime se predstavljamo večeras? Večeras, pjesma koja je snimljena, koju sam dobio od Grande kao finalista, Zarobljenik, i Mirki Miletić je pisao tekst i muziku, a aranžman smo radili kod Enđija Mavrića u studiju i on je to radio. Ajde da slušamo. Ajde da čujemo pesmu. Igore, hvala puno. Hvala najviše, Igore. Zašto pijem, zašto bijele zore grlim, a ne znaju da bez tebe umirem bez kapi krvi. A ne znaju da bez tebe umirem bez kapi krvi. Bar da znam da negdje srećna si, da ne patim i ne čekam. Grom u koprivu i još si tu u srcu.
Zašto pijem i tugujem dan za danom, kako mogu poslije svega da se volim istim žarom, kako mogu poslije svega da se volim istim žarom. Grand Parade ovog petka, gosti se smenjuju, hitovi se nižu, nama veselo. Marija Grujevska, dama koja je definitivno ostavila pečat u prošloj sezoni serijala Zvezde Granda, ne samo svojim scenskim nastupom koji je bio fenomenalan, nego i odličnim vokalom. I drago nam je što je upravo premijerno kod nas u emisiji Grand Parade. Dobro večer i dobrodošla. Dobro večer, dobrodošla. Dobro večer i blagodaram. Možem na makedonski tako? Kako god želiš, mi odlično. Ćemo te možda razumeti. Dobro, onda ću se potruditi na srpsku. Prvo sve pohvale za svaki scenski nastup i za svaku izvedbu. Kada neko gleda takav show program i kada neko u njemu učestvuje, ti si dala 300%. I to bi trebalo kad bi svako mogao od kandidata to da. E sad, verovatno si imala dobar tim koji je vodio računa o tome. Tako je, bez dobrog tima nije bi bilo to. Uvek radim sa deo tog tima i za pesmu i za buduće pesme koje spremamo, tako da bez tima, opet ću reći, ne bi bilo to. Ali svakako desila su se tu lepa neka prijateljstva. Tvoje prijateljstvo sa Zorijom čini mi se da je i dalje vrlo prisutno i vas dve ste onako dosta i postale, mogu reći, i prijateljice. Ona je kod mene u magazinu i nevljivala tvoju pesmu i tako dalje. Tako da verujem da lepa neka sećanja nosiš odatle. Tako je. Zorija mi je predraga prijateljica, predivna. Bila je ona isto u Hamburgu, snimala je prateći vokali za moju pesmu. Isto tako, ostali smo u kontaktu, družimo se sa još nekoliko kandidata iz Zvezdama Granda. Selim, Sadik, da ne navrajam, puno su. Da. Bojan, Mite Stojilkov i ostali. Tako da, bilo je jedno predivno iskustvo i predivno smo prolazili to takmičenje. Da, i ono što mene zanima, ti si se bavila već muzikom pre nego što si ušla u takmičenje za Zvezde Granda. Tako je, da. Ja sam pre svega studirala i učila muziku, završila Jazz i popularnu akademiju i isto tako radili smo neke pesme na makedonskom, ovo mi je prva na srpskom jeziku. I imamo još jedna već gotova, koja isto tako biće na srpskom, najverovatnije.
ona je jedan sasvim drugačiji fazon od, od ovog, drugi stil i mnogo kontraverzni spot biće na sljedeću pesmu. A boga mi da najavim. Ovaj spot onako... Ne mogu reći kontroverzan, ali je zaista... Pa bio je kontroverzan, ali ovaj sad sljedeći koji spremamo bit će još više kontroverzniji. Isto tako smo ispratili jednu pesmu za konkurs Euroviziju, ali nisu izabrali u tih šest, pa i to ćemo da objavimo, tako da radimo puno sa svojim timom. Je li teško bilo nekome ko uči džezi, da peva džezi, da se prešalta sad na ovu priču? Pa nije mi bilo teško zato što nisam učila samo jazz, nego jazz i popularne žanrove, tako da pevala sam i položila sam sve moguće žanrove, tako da ja pevam i onako sebe sve. A gde ti sebe najviše vidiš? Šta tebi u stvari najviše prija? Pa hoću da probam da izgradim neki novi stil, neki svoj stil, mešavina od puno stilova, tako da... To je zanimljivo. Bravo. I još samo pre nego što te pustim, samo me zanima, otkud Hamburg? Zato što je producent Zoran Grujovski iz Hamburga. Svu pesmu smo snimali tamo. Jörg Sander je bio gitarist, moram da pohvalim muzičare. Ali Buse svirao je na bas. Paul Kaiser je bio na bubnjeve. Jens Dresen je pravio mastering po Skyline Studio. Isto tako je snimao sve perkusije. Tako da... moj stric Zoran Grujovski ima tamo studio, radi puno vremena, već 20 godina, tako da bilo je negde sve pesme, logično. Da, bilo je logično to. Htjedoh ja da pitam, evo, Tihomir te pitao žanrovski, koliko ti je bilo možda teško i neobično, ali s obzirom da mi razmišljamo, sanjamo na onom jeziku na kom govorimo, koliko ti je bilo neobično da pevaš i doživiš tu pesmu i tu emociju da izneseš na srpskom jeziku? Pa ja uvek, mislim, ceo mog života slušam eksiju muziku pored mog oca, tako da znam srpski, ne znam dobro baš gramatiku možda, ali znam srpski tako da razumem sve i kao makedonski tako mi je i srpski. Mislim, mogu da počitam, blizak mi je. Osjećam muziku, osjećam sve. Čujemo mi to da osjećaš ti muziku, bravo. Marija, kako se zove pesma koju slušamo večeras? Gorim sva. Gorim sva. Gorim sva. Dakle, Marija Grujevska premijerna u emisiji Grand Parada i pesma Gorim sva. Uživamo svi zajedno. Ja gorim sva.
Boga bismo svi goreli večeras. Hvala ti puno što si bila naša gošća. Vitalisov Venogel da ti se nađe ukoliko dođe problema do bolnih i utečenih nogu, tako bar kaže reklama. Ako ne, onda ćeš to već nekom dati. Marija Gurevska, prvi put kod nas u emisiji Grand Parada. Nadam se da ćemo tek u stvari da krenemo jedno lepo druženje. I ja se tako nadam. Muzičko, što bi se reklo. Jel? Hvala vam puno. Uživajte dalje uz Grand Paradu. Polako, ali sigurno volimo to televizijski, onako kada odjavljujemo da bude dramatično. Teatralno. Da, teatralno sam. Završavamo još jedno druženje, nadam se da ste uživali, mi svakako jesmo. A boga mi, sigurna sam da su i naši gosti i orkestar Mikice Gačića je sigurno uživamo. Da vidimo, Tihomire. Da čujemo i vidimo, da, jesu. Nisu večerali. E pa sad, nikad ti nije dovoljno dobro, Tihomire. Čekaj, Sani, jeste uživali, bre? Da! Mora da rekneš, alo, te nauči me. Jedna ti kažem iskreno, nešto ti je šminka za vesti. Jel da? Nešto zbojim se, a ti ćeš meni pobegneš u neku informativu, onda smo ugasili. Ne, zapravo moram da ti kažem da Hera i Suzana danas odlučili smo da ja zapravo vodim računa o međunarodnim odnosima Amerika-Srbija, tako da ovaj komplet samo to znači. Međunarodni odnos. Dakle, hvala dragim prijateljima, tu je svakako eapoteka.rs. Sanja, ovo je za tebe. Hvala najlepše. Naravno, tu je Garni hotel Stari Rubin, Jana Mezoterapi i fenomenalni proizvodi na bazi srebra kompanije MaxLab. A tu su i naši prijatelji. Prijatelji emisije Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti i lepe, lake i negovane. Tu je naravno i NetTV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije, Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Hvala vam najljepše na gledanju. Vidimo se tačno za 7 dana. Laku noć.